وهذا صحيح. بويده إذا شوهق ويمة أبو جري الجهيمي وهذا صحيح الجامي بروس الشتري رجع بيجام صلى الله عليه وسلم دود شوهق كي بيجام صلى الله عليه وسلم يا رسول الله نحن قوم من أهل بادية ليس نوجد ثمر علمنا شيء إن ينفعنا الله به نوجد نشتو توشني كوريستي كي الله رسول الله Zamis dođeš kaj pejgamber sallallahu alejhi ve sellem. I moliš Bože pejgamber, nauči me nešto što će mi koristi ke Allah za džel nas sudnji dan. Vi pejgamber sa nešto moliš. Vidi, mi jesme skrževi ne za pare, mi jesme skrževi za zbor, a kamoli za drugo nešto. I pejgamber se ne uveli vaka. I takila, laši se od Allah. La tahkirenne minel ma'rufi šeja. I nemoj da podcenuvaš i nemoj da omalovažuvaš bilo kakvo malo delo. Walau en tafriga bi delvike fi inail musteski. Pa duri iz otvojata kopa da mu duriš voda na čovjek koji čeka po red. Znači to zboruva za togašno vreme, bura rima i sega ti izvekuvaš kopa. Je napomniš kopata s voda, gledaš čovjek za tebe čeka i ti otvojata kopa puturiš mu njegova kofa. I ova je golemo djelo kaj Allah. I potom veli wa en telka ehake o vašuke mumbasit. I nemoj da negiraš od dobri djela, pa turi ko će go sretneš muslimanom da mu se nasmeš u lice. A tvoje to lice vedro. I ova Allah azza wa jalla će ti go piša dobro djelo. Da mu se nasmeš. Subhanallah. Da se nasmeš. Ova go nema. Voli tu jedna vera, voli tu jedna filozofija, voli tu jedna doktrina. Da nastavka se prišuva dobro sela djelu kaj Allah se oče. Wallahi živ primjer. Živ primjer koji čita, koji sluša. U jedna fabrika, u jedna firma, su golemi frižideri. Završuva rabotno vreme. I ono što go održava frižiderite, ko gleda tamo negde crveno svjetlo, nešto ima nekoj defekt, nekoj spoj, u nekoj golem frižider. I odi, a već je vreme završeno, 5 sati. I odi tamo da ga poprava, legu ovo frižider vratre, da ga poprava. Ove druge vrapotnici izlegovat jedan jav, turka vrata, go zatvora. Bez da zne neka vratre. Izlegovat site. Ovo je ostane vratre, zatvore u frižider. Do utre će smrtne. Allahu alam, Allah zna da li će ostane živ, frižider. I koga posle pola sata, 45 minuta dođa čuvarom, vratarom, na fabrikata, otvara vratata, kaj ti izlizi? Če ti otke nauči? Koji ti kaže tebe, deka ja sam zatvoren u frižder? Reče, ti sekoj den, gledaj go sega ova delo, ti sekoj den, koga ideš na rabota, zastanuješ kaj mojata portirnica, i mi kaže, selamu alaikum, kako ste? I koga izleguvaš od fabrika, sekoj den, selamu alaikum, aj su zdravi. Deneska vleze ti u fabrikama. Mi reče, selamu alaikum, kako si? Međutom, svi te izleguva, tebe ne te zabeleži da me pozdraviš. I mi tepna da proveram. I tako te nađe. Gledaj, ovaj pozdrav, koji je mnogo sitan, koji je sekunda, koji je minuta, portir od mu zapamtio. Ti sekoj dan od tije 500 rabotnici, ti si to jedinstven koji sekoj dan koja će izleguvaš ili koja će vleguvaš u fabrika, će me pozdraviš, jer ako selam alaikum bez ogled, da li go selam ili dobro utro ili dobar den, će me pozdraviš i će me prašiš kako se. Denes kad izleguva si te, ti ne izleze. Nema se da me pozdraviš. I toga će rekao, čekaj da proveram da, da ne se slučilo nešto i te najdu u frizite. Gledaš, sitno djelo, samo da moraš da čuva kako si. Dobar den, selamu alaikum, može da te spasi.